Ne može tako, mora direktno da se stavlja, ne može tu da se stavlja. Jeste nekad pokovali, da to ne spava. To mora direktno da ne spava. Uff, spava mi se, brate. Direktno mora da staviš, jer se stavlja, nisu moći ja je stavlja. On moći će. Na tu stranu sve me vuče. Dimljenog jarana. Jedan mi se palačinko. Brate, jedno s nutelom i bananom. I malinama. I plazmom. S kurcem. S malinama. Si jeo nekad? Nutella, levena plazma, malina. Ne volim ja to puno. I ono, brate, kad stavlja one bombončiće i ono, ne treba pretariva. Palačinka je da bude s nutelom i eventualno banana i plazma unutra. I to je to. Što pravimo sljedeće nedelje? Može. Matura! Da li ima Nutella u prodavnici? A daj, pošaljite nam za Slavu sad, Aleksandra. Da, pošaljite Nutellu. Šta još da tražimo? Dina, mogla si organizirati nešto ili podrška moja da mi počne neku Nutellicu, nešto ovo ono. Ne, poslije za moju Slavu, sigurno. Ti! Na tu stranu sve me vuče. I žive suzu. Ja još za svoj noć. Kako ide ova, da jednom ponovimo? Čekaj. Bože. Nešto umro. Ali zaboravila sam nešto. Šta pevamo mi uopšte? Kako zoveš? Jorma. Kad... Čekaj. Koliko sam puta umro. Koliko sam puta umro. A ti me oživjela, koliki sam pjanac bio, a ti me otrijeznila. Kakve su vatre gorjele, a ti gasila. Na kakvom sam bio dnu, a ti si me spasila. Opet. Na kakvom sam bio dnu, a ti si me spasila. Posle tebe je ostala duša gola ko pustinja. Posle tebe mi ljubav dođe. Dobro, čekaj, ne, slušaj me. Posle tebe je ostala duša gola ko pustinja. Ovo baš ne znam. Posle tebe mi ljubav dođe kao milostinja. Ima noći... To zajedno ne krenemo, ili? Ne. Ja. Još ti. Ima noći kada tugu toči mesto vina. Al nema dana koliko je na srcu rana. Je li ide ovako stvarno? Al nema dana koliko je na srcu rana. I onda još ti. Lako ćeš ti bez mene. Al kako ću ja bez tebe. Kad dođu teški dani, kad odu svi jarani, kad zamirišu jorgovani. Kad dođu teški dani, kad odu svi jarani,
Kad zamirišu jorgovani. E, ne znam kako je dalje. Nema dalje. Onda se ponavlja opet. Valentina!